Posle tragičnih događaja u Beogradu i Mladenovcu i Centri za socijalni rad u Srbiji dobili su dodatne smernice u cilju poboljšanja uslova rada i programskih aktivnosti kako bi se iznašla nova rešenja da se ovakvi tragični događaji ne bi ponavljali u budućnosti, kaže za televiziju Pirot Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad. Preventivne aktivnosti su jako bitne. Proaktivni pristup ka našim korisnicima je također jako bitan. Mi duže vreme se zalažemo za to i negde mislimo da ćemo uspeti da preko ovih organizacija koje ima sistem socijalne zaštite, a i to je Udruženje stručnih radnika socijalne zaštite, to je asocijacija centara, to je argument koji se bave, znači, negde poboljšanjem, kažem, i uslova rada, a i onih programskih aktivnosti rada, da dopremo negde do zajedničkih rešenja da pre svega centri ovako kako funkcionišu, moraju da funkcionišu bolje. Centri za socijalni rad u zemlji dobili su novu platformu Čuvajme, koja se još uvek testira, ali ima za cilj da pojača sigurnost i bezbednost dece. Pojačamo, kako bi rekla, pogled na sigurnost i bezbednost naše dece. To je jedna, kažem, od preventivnih aktivnosti koja će verovatno dati neke pozitivne rezultate. Ja se iskreno nadam da će dati pozitivne rezultate, da zaštitimo našu decu, da našoj deci obezbedimo okruženje kakvo im dolikuje, da im obezbedimo normalan razvoj, jer upravo i uloga Centra za socijalni rad jeste, pored te procene, jeste i negde zaštita najboljeg interesa deteta. Centru za socijalni rad u Pirotu i dalje nedostaje optimalan broj stručnjaka za obim posla koji obavlja, dodaje Vasićeva. Mi insistiramo, znači, prema našem ministarstvu da nam dozvole onaj broj stručnih radnika koji smo imali pre uvođenja mere zabrane zapošljavanja, a nama sad trenutno fale, znači, 5 stručnih radnika, to nije ni malo, da tako kažem. Mi sa ovim kapacitetima koje imamo pokušavamo da izađemo na kraj i sa preventivnim aktivnostima i da svaki, znači, zahtev odradimo i da se nosimo sa ovim pozivima i da se nosimo sa migrantima koje vidite svaku dana. Savetodavni rad sa korisnicima bio je posebno važan u danima posle tragedije. Dodaje da bi od velike pomoći u ovakvim trenucima bio i Centar za pomoć i podršku porodici koji je po završetku projekta prestao da radi u Pirotu. Predlog Vasićeve je da se ponovo pokrene rad ovog centra.